Ljudi moji, dobrodošli svi u novi video. Danas Impadin i ja igramo Ako umre on, umire mi ja, ili Ako umrem ja, umire i on. Ajde, demonstriraj Impadine brzo. Opa, cupa! Opa. Kontali ste ljudi, lajkujte video, znači koliko ćemo lajkova na ovom videu, možda 20? 16. Aj 20. 16. Aj 20. 20, eto. Uglavnom, lupte svi subscribe koji ste novi, upalite to zvonce, a mi imamo jedan specijalan zadatak, a to je... Brzo, reci. A to je da nađemo dijamant, ali je problem u tome što ako ja umrem, umireš i ti, ko što pa smo to, i demonstrirali. Pa to je to, brate moj, uglavnom prva stvar koja nam treba jeste šta, crafting table, jel tako? Pa tako normalno je. Da jest. I da primu alate, jel tako? Pa jeste, ali slušaj, Impe, nemoj, molim te da izgubiš, ma ni pola srca nemoj da si izgubio, razumiješ? A, evo, crafting kako table. Kako misliš ovako, jel? Impe, a što se zezaš, buraz? Dobro je, sreća. Sreća, znaš što sam skontu? Kad nismo gladni... Šta skontu? Uglavnom, skontu sam da možemo da se regenerišimo, tako da to nam je veoma, veoma bitno. A sad idemo ovako da napravim. I jao, pa ne mogu ja ništa napraviti, Impe. Trebam drve. A kako ćeš napraviti, budalo jedna? Trebam pa ne možeš napraviti kad ne možeš napraviti. Čekaj, trebam mi. Joj, Impe, ali bit će zeznuto nama ovu. Daj Bože, biće jako teško. Znači, ljudi, lajkujte ovaj video, dođite na stream danas tako u 6 sati, jer ćemo opet igrati ovako ove zanimljive stvarčice. Tako je, braćo moja, ali znaš da to kažem, biće teško. Mi ćemo otići sad bez armora, bez ičeg dole u pećine. Pa stani, budalo. Šta je sad? Pa ima li možda u kojoj kući ovdje onaj čest? Jao, pa moguće, ona da ima, ili ne? Ja svojim kretin, mislim, dobro, ja, ti si malo veći, ja sam malo manji, ali kretin smo i ti, ja kako god da okriniš. Evo ga, ovdje čest, ovdje je samo hrana. Impe! Golem me napao, slučajno, izvinjam se. Kako te slučajno napao, Aaron, golem budaleto jedna. Pa ja ga udario. Nemoj da sad umiriš, dođu vam. Čekaj, budalo, tražim kuću, tražim čest. A ti izgore oči. Nema kuće, nema česta, tako da ništa od toga. Što radne, brate moj? Pa debola je storbalan, čovječe. Hoda, nemoj. Koliko imaš srca? Je li isto imamo sad? Dva i po imam. Dva i po? Pa nemamo isto. Ne, mislim, dva i po mi fali. O, men fali i četir, burazir. Ništa, što ne, znači ja moram napraviti alate, a ništa nemam, tako da, bar da napravimo mač. Uzmimo, znači, mačeve napravimo, brate moj, kameni pikeks. I što ja znam, što nam još treba, ne treba nam ništa više, kasnije nam treba Irona i to je to, ako već idemo na Diamonde da tražimo. E, ali nismo, ne znam, jesmo rekli da imamo određeno vrijeme za koje mi to moramo se... 10 minuta, evo sad znaju, pa eto sad znate ljudi moji, e sad, sva sreća pa je tu pećina, međutim tu je i zombi Impe. Oj, nemoj da te napada zombi, ljudi moj, pa ovo sad ne valja. Ovo sad ne valja, ne moram paziti samo sebe, nek moram paziti Šone tada, njega neko ne ubije. Ma prije da, prije da ću ja morat paziti na tebe, nek ti na mene, a u Impe. Ma staš ti na mene. Impe, dva klipera ovdje i zombi. Bogat. Ja života. Oj, nemoj zezat. Da vidim šta će biti. Alo, konju, jedan i mene ovdje zabolilo. Dobro je, šuti. Ajde, dolazi ovam u pećinu. Ovo je najčudniji datapack do sad. Jes, najčudniji, definitivno. I slušaj, za mnom ponesi drveta malo, brat. Evo, nosim i drveta i kamena, kako smislio, ispeći irone slone. Pa dobro, imamo kamena ovdje koliko hoćeš. I nije ovo iron. Odo ja naći iron, nadam se, znači da ima tu. Evo me tu, evo ga iron, to je to. Evo me u pećinu ovdje. Gdje si, govori gdje si ili ću se ubit? Nemoj se ubijat, kretin, ubićaš i mene, stani bala, stani. Pa zato govorim, govori gdje si. Evo me izlazim, evo. Evo. Ajde vam kod ovih kući gdje smo. Vidim, tu sam. Ajde ovamo, sica, dude, fino, polako. Jo, Šone, da li ćemo mi za 10 minuta pronaći? Dobro, ajde što ti skoči, nešto skoči ja. Evo, iron je tu, Impe, iron je tu, tako da dobro nam ide. Za sad, realno, dobro. Konju jedan. Koliko imaš srca? Pa 4. 4 srca, pa šta i da si umro, ne bi ti bilo ništa. Ajde dol si iči. A, vidio ovo sad. Vidio ovo sad, Šone. Gledaj sad. Jesse, ajde. Aha, bravo, dobar majmune, evo ti baran. Tu je Aaron. Ej, pas creeper iza! Jeste. Jesam ti rekao ja, Impe, jesam ti rekao, što me ne slušaš, budale jedan? Ja mislio, zezaš me. Pa šta te zezam, jesi ja, budale, ljudi, moji ljudi. Gdje napravim crafting table tu, ajde. Aušo nadine. I hod po ovoj, dobro, šta ja učiš, bol? Jo, Impe, slušaj, ja idem na rizik. Proživio se. Eto creepera iza. Impe, da li ja mogu odavde skočiti u tu vodu tu? Ne znam, ja sam se malo približio pa skočio. Oj, sreća, postavio sam bone meal ispod sebe. Evo još Irona, Šone, na kojem smo levelu? Trebamo još niže da idemo. Impe, help, buras. Alo, ba! Impe, help, buras. Pa kako gineš? Creeper mi je tu, šuti.
Pa znam da je tu, hajde vamo, dolazi, požuli, alo, moram ali ići. Imam ja Aerona dovoljno, daj da iskopamo tu. Imper, ne budi skakat, budalo. Kog ti osta, nemoj pa. Po šta ću, što nemoj, moram zaskočiti. Stani, da uglja uzmem. Ajde, uzmi uglja. Ja evo, imam 4 Aerona, vrate. Evo ti crafting table, dolazi vamo da ispečam ajde. Ovo. Evo ti peć. Daj, napravi. Otkud ti odatle došao? Pa žut, što otkud ja prošao iza sebe, ništa nisam. Pečem, da. Uglavnom, ljudi moji, da li smo mi sreći da nađemo dajmonde ovdje odmah? Ja mislim da moramo još dobro na dubinu da idemo. Dobro još na dubinu, jest. Ovdje nema ništa što ne. Dobro. Pa nema, ovo je loše, burac. Loše smo startovali, ljudi moji, ali ne veze, polako, pa da, bratine moje, lajkujte. Koliko nam je vremena ostalo što ne? Još negdje oko 5-6 minuta možda. Dobro je. Šta je bolan dobro? Nije dobro, ljudno. Jesi ispekao sve, imaš li Iron Pickaxe? Ovo ide, evo imam Iron Pickaxe, znači sad moramo sam dajmond pronaći. A to što dijamanta nemamo, to ništa. Šuti, naćemo impe, nemoj me kako se to kaže, Demoralsa, dobro sam krenuo da kažem, okej. Ajmo ova, dobro, šta je ovo, šta ja učeš, nizaj, je. Impe. Ima. Je to čudno, burac. Najmne je da. Šta hoćeš da me udariš, a ne možeš se udarati. Vidne, mogu te udar. Pa dobro, ti sad skonto. A ti s mene znači pošao da udariš. Dobro. Kriperčiću. Impe. Nemoj, dobro je. Ubio sam ga, pa ti šta ti misliš, a nije majmu ne. Izvin, molim te. Nemoj me udarati. Ne, pa ne udaram te, burac, nego sam primio full damage, neočekivan. Ima li tu kripečni? O, ima. To. Ne, polako! Polako ti, nije ja! Šone, ovo je nešto veliko. Jel veliko, molim te me, obrati. Ovo je nešto veliko, Šone. Ako bude kraj ovdje negdje. I nisko. Da. Ovdje će biti amarata. Ovdje je nisko. Ovdje je nisko. To. Ajde, obraduj nas, dajmondi, odmah. Molim vas. Reci mi da imamo. Dajmondi. Impe, jel tebe zbuni ovaj blok ovdje? Ja šta ne, uvijek ako on tam dijamant. Slušaj, šta bilo ako bi se... A ne može, rekao da te gurnem lauda, zapališ. Ne guraj ti mene, molim te nigdje. Moraju ovdje biti dajmondi, 100% ovdje s dajmondi je životom ima. E, znaš kako ja mogu tebe ubiti, a da sebe ne ubijem? Nemoj to, kako, hajde da te prvo čuje. A da ti imaš manje health, a onda udaram se i... Pa to jest, ali nemoj, molim te impe. Imal dijamanata, što ne? Mora gore biti impe, evo ovamo, burac. Jes pobjegu. Dođi vam kod ovije lave i vode. Sačkaj, jel se popeo vodom ili? Nije, kako mola vodom. Oha, imamo još oko 3,5 minuta, žone, kad ćemo mi naći. Požur, tu su, dajmo da osjećam. Kako se popeo? Šta je? Ma to je to, profesionalac, profesionalac. Pa mene nema, pa znaš kad mi ubrnaš. Šta je ovo? Jel ste li dijamant svega? Dobro je. To, sad možemo i da poginemo. Nemoj sad gint. Jel ovo dva dajmonda, pa imamo još vremena da probamo, možda još malo da pronađemo. Aha, naši smo dva, pa dobro, jedan za jedan za mene. Da se ne čuvamo više i toliko, koliko imaš srca? Najbitnije uspjeli smo, tako, yes. Evo Impe imam... skeletuna, buras. Dvaj srce. Impe, četvrca. Enek te ubiju, četvrca, enek. Četvrca, buras. Eneka. Ne, dva i pol srca, Impe! Ne! Impe me je ljudi moji ubio. Jel moguće da stolki papak? da se ovo uradio, da mi objasni. Pa a ja preživio. Pa preživio, ali sva sreća ima keep inventory, budaletno jedna, sad ću ja dobro. Ostalo si te. O, našao sam još dijamanata, što ne? Jesi li Boga, lažiš? Jesam Bogam. Ništa, ne vjerujem, znači, ajto me da vidim. Jesam ozbiljno ti kažem. A! Dobro. Šta je, malo poginuo, jel? Umro sam. Dobro, nek su... Uglavnom, Šone, tamo su dijamanti. Sad kako ja prođem? Sad ću ja probat da odim po njih, međutim, evo... Boga mi tamo gdje si ti poginuo, tu ima dijamanata, šta je? Ne! Dobro. Znaš kako imam još srta? Nemoj, molim te, full damage, znači... Pola srta, Impe! Pola! Buraz, jel moguće da ovo radiš? Pa šta ja znam da... Impe, nemoj umiraj, kreti me jedan. Ja krenuo po dajmond. Pa... Pa gdje ti sad? Evo idem po dajmonde. Po dajmonde ideš, dobro? Idi. Ja. Nemoj me ubit, molim. Neću, nema teorije. Ne. Nemoj. Nema teorije. Dobro? I konjino je. Dobro je. Gdje si, Impe? Ništa, mi nikad izgleda nećemo doći do onog dijamanta. Pa ti je skriv za ono. Da mene nisi ubio malo prije, a ne bi sad ubio. Znači, ja bi sad uzao. Ajmo ponovno. Ajmo sad stvarno da dođemo do onog dijamanta. Da vidimo ko će prije da umri, dobro tebe udario. Nemoj da umiremo, nemoj samo da umire. A nemoj, ne! Srce, Impe imam, srce, nemoj, ne!
Jesi opet ustrojim? Nisam kriv, Bogem. Nisam namjerno. Ovo je nemoguće, ljudi. Nisam namjerno. Nemoš od ovih majmuna, ima ih milion. Koliko imam srca? Aha, dobro. Dobro, skontali smo, doba. Služaj, ja ću još jednom probati. Još jednom da probavim te. Nemoš ti balamovi skeleton gađaju. Te ti vidi, jel difficulty na hard ili na easy? Šta je ovo? Na easy, na easy. Eto, još 2,5 srca. Ne! Impe, ovo je prank. Ovo je prank, burac, creeper tu. Aaaa, srce. Nema veze, Šone, najbitnije je da smo mi našli one dijamante, da. A za one ostale jedni isti bitni. Da, čekaj, čekaj, evo me, tu sam, još malo, pa sam tu, srce. To je to, braće moje, što tiče ovog videa, ja stvaram da ste vi uživali, ja stvarno ne mogu više s ovom budalom igrati kao, bukvalno, znači, znaš što je ovo fazon, igraš kao jedna osoba, razumijem, za dvojicu igraš. Ako želite da dovedemo Ikrska, jel čak da igramo s vama, pišite nam dole u komentarima, a mi ćemo ovdje sada stanimo, like, share, subscribe, vidimo se i čujemo uskoro, boj.